Veliki pozdrav, dragi moji. Hvala vam na lepim komentarima i drago mi je da vam se dopada što pratite seriju Kako sam se udala za Maharadžu Rubija i o mom životu. Do kraja, ko zna koliko će epizoda biti, jer se to mnogo toga dešavalo, mnogo toga je bilo. Ja moram sve da vam ispričam i kao i uvek sve iskreno sa vama. Ovo je 8. epizoda serije Kako sam se udala za Maharadžu Rubija. Da biste razumeli ovu epizodu, molim vas, pogledajte prethodne videe, jer sve je povezano i da biste mogli da pratite dalje dešavanja. Znači, znate i sami, u posljednjoj i pretposljednjoj epizodi sam se našla na tom pustom ostrvu koje sam kasnije shvatila u stvari da je to bilo moje ostrvo koje mi je Rubi poklonio. Međutim, mene neko tu doveo posle naše svadbe u Indiji i ja sam se našla sama bez igde ikoga i tako sam provodila dane i onda u prethodnoj epizodi sam ceo život objasnila na ostrvu, a sada da nastavimo tamo gde smo stali u prethodnoj epizodi, a to je kada sam jedne noći čula neku gužvu i neko dešavanje u toj palati u kojoj sam se nalazila. I mene to probudilo, ja sam skočila iz kreveta i tako sam osjetila, eto, nešto se dešava, ja sam spašena, ljudi, ja sam spašena, znate, to u meni takav neki osjećaj bio. I ja sam potrčala niz stepenice dole i videla sam dva čoveka da nose čoveka u toj stolici, on sedi i glava mu klima, znači glava mu klima, znači čovek onesvešćen sedi. Znate šta, ko je gledao treću epizodu i ako nije, preporučujem da pogledate, jer se desilo da se ta ista radnja ponavila sada na ovom ostrvu, da donose čoveka u toj stolici kao onesvešćenog, vuku ga, nose ga skroz i prođeše na brzinu. Ja gledam zaprepašćena, ljudi, zaprepašćena gledam. Nose, to je moj Rubi, nose ga u stolici, on klima glavom, bespomoćan, jadan, i oni samo brzo prođeše pred mene i kroz u drugu sobu, nedaleko od moje sobe, skinuše ga iz te stolice, staviše ga na krevet da on leži tako jadan, bespomoćan i nemoćan i ne mrda i ne priča i ne trepće i ne otvara oči ti ljudi su ga samo tu tako ostavili da leži na tom krevetu i oni su, ljudi moji, otišli. Ja, kada sam videla da se oni udaljavaju, ja sam brzo potrčala za njima da ih zovem, da mene uzmu od ovog ostrva i da me vode odavde. Šta se dešava? Ja sam sama na ostrvu sa tom ženom koja me donosi mi drva i malo me hrani tu nečim što ima, jel? Ja nešto kuvam tu. Međutim, sada su doveli Rubije, mog Rubija su doveli. Ali oni odlaze, ljudi, oni odlaze sa ostrva, ja trčim za njima, međutim, oni samo zalupiše meni vrata ispred nosa i nestaše, odošen, a bilo je još mrak napolje, jer je to bilo negde jutro, 2-3 sata, tako je bilo. Pretpostavljam, mislim, nisam znala koliko je sati, ali otprilike, jer je još bio mrak. I oni odoše, ja brzo trku stepenice, ja računam, sada ću ja Rubija da probudim i da sa njim pričam, da vidim šta se desilo. Pogledam, ja uhvatim Rubija za ruku, vidim na njegovoj ruci stoji prsten, znači ne crveni, nego plavi prsten, onaj veliki, ogroman, kada smo se venčali, videli ste tu epizodu, to je otprilike treća od ove, nazad, gde kada smo se mi venčali, ja sam njega, kada sam trebala da mu stavim burmu, ja sam videla da Rubi ima taj plavi prsten tada, znači ovo je, bre, ljudi, moj Rubi, ponovo su ga doveli ovako onesvešćenog ovde kod mene na ostrvo i tu su ga ostavili.
I šta ću ja da radim, ja ga zovem Rubi, uhvatim ga za ruku, njegova ruka klima, ništa. Nije bilo vereničkog prstena na ruci, onaj koji sam mu ja stavila, znači to se tamo nešto dešavalo van ostrva, što ja ne znam. Znači, mog vereničkog prstena koji sam mu stavila nije bilo, ali je bio taj veliki njegov sa plavim, znači ne sa crvenim, nego sa plavim kamenom ogroman. I rekao, to je moj Rubi, ja Rubi, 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 zvala sam ga Rubi. Međutim, on kao ljudi mrtav, nije mrtav, ali kao mrtav, jer je vruć. Pazite, vruć je, ali kao mrtav. Ja sam legla pored njega, počela sam da plačem, Rubi, hoću da ga probudim, Rubi, probudi se, molim te, hoću da se spasemo, zajedno smo jači, da odemo sa ovog ostrva, ko je mene Rubi ovdje doveo na ovo ostrvo, znate koliko sam plakala, međutim, Rubi, nitro more, nit govori, ništa tako leži, kao mrtav tu. I ja brzo opet odem ni stepenice da nađem onu ženu da je dovedem, jer računam ako meni nije htjela da pomogne, možda će Rubiju da pomogne, razumete. I ja je nađem opet ona neko lišće tamo skuplje nekom oko palate i ja nju za ruku i brzo ovako počnem da je vučem u kuću da ona uđe. Međutim, ona se opire, neće i ja sam sada dobila neku snagu jer hoću da mene Rubija spasa osrbi. I ja tu ženu lepo za ruku i pravo je uvučem svojom snagom i uvučem da uđe u palatu i u stepenice je vučem, ma ne puštam je uopšte, znate, ne puštam je. Ona se otima, ma ne puštam je. Dobila sam snagu sada kada sam videla Rubije, kada smo Rubija sami na ostrvu, sada zatvoreni, ja hoću da poludim i da on, i dovedem je ja gore i ja, pored Rubije kreveta, ja nju pitam šta Rubi radi ovde, zašto Rubi je onesvešćen, zašto Rubi ne govori, zašto Rubi je ovako doveden i ostavljen, zašto sam ja ovde, ja hiljade njegove pitanja postavljam, ona hoće da ode, ne, ja je držim tu čvrsto da ona progovori, da ona progovori. Ona meni kaže, molim vas, u jednom trenutku, znači, ta žena je u stvari sve mogla mene da razume i da zna i ona meni kaže, to nije Rubi. I kažem njoj, znači, možeš da govoriš sada kada hoćeš, ovo je Rubi, ja njoj pokažem prsten da sam se ja s njim venčala i prsten je taj, ja kažem, to je Rubi. Ona kaže meni, to nije Rubi. Ja kleknem na kolena ispred nje i ja sada počnem nju da molim da ona meni kaže o čemu se tu radi, jer sam shvatila u stvari da ta žena sada sve zna. Znate, ako ona rekla da to nije Rubi, ja znam da je Rubi, ali ona tvrdi da nije Rubi, znači ona mnogo više zna nego što ja znam. Znači, za koga sam se ja udala i venčala u Indiji, ako to nije Rubi, jer Rubi, Bože, znam kako Rubi izgleda. To je moj Rubi i znam da je to Rubi i ne može ona da mi kaže, ali postoji sada nešto što ona zna ako ona kaže da to nije Rubi, razumete? I to me je totalno, ljudi, zbunilo, ma to me je izbezumilo, to me, ja ne mogu da vam kažem, ja sam počela da plačem i rekla sam, please help me, save me, myself and Rubi, odavde odvedi nas, pomozi nas, počela sam da je molim, please help me. Međutim, ona više ništa nije progovorila, ni jednu reč. Ja sam je držala i dalje, nisam je dozvolila da ode i uopšte datle. I samo sam je, samo sam je tu držala da nešto hoće da progovori i da nešto. I sada, pazite, na ostrvu smo ostali samo Rubi i ja. Ona kaže, to nije Rubi, a ja vidim da Rubi ima taj prsten. Mislim, ne, sada sam tek bila totalno zbunjena, totalno izgubljena, totalno nisam više znala šta da kažem, šta da verujem. Ljudi, znači, na to ostrvo može da se dođe, kako su ti ljudi došli, kako ja da odem. I sada sam ja smislila da ću ja da nađem način da ja odem sa tog ostrva. Ako su oni mogli da dođu, znači mogu i ja. I ja se odlučim da ću ja sada se obučem, ustanem ja, kleknem, neka ostane Rubi, neka ostane ova žena, idem ja da nađem negde način da ja izađem sa tog ostrva. I uzem ja, odem, obučem neke krpe tamo što sam ja imala, njihove tu, ne znam čije ni to bilo, neke garderobe,
i obavim neke čizme, jer mi je bilo mnogo strah od zmija, pošto mi je donosila zmija da jedem svakog dana, znači puno ostrvo je zmija, razumete? Ali ja se više ničega ne bojim, hoću da rešim situaciju, hoću da rešim misteriju, šta ću ja na ostrvu, ko me je doveo, Rubi je tu došao, kaže ona, nije Rubi, sve me je to toliko uništilo u momentu, ali mi je dalo neku takvu snagu da ja iz ovoga svega izađem, kao jača i dobila sam, znači, snagu, hoću sada da otkrijem. Znate, sada sam rešila, hoću da otkrijem o čemu se radi, jer gledajte, ovo je možda poluostrvo, možda je negde spojeno, a da ja to ne znam. I da ja mogu da odem, a da sam ja tu zatvorena. I, znate šta, spremim se ja, obučem se ja, obujem te čizme i krenem ja van u mrak. Iću negde, gde ću da idem, a mrak, ljudi, živo, ništa se ispred očiju ne vidi, ništa se ne vidi. Pazite, moja zgrada, ta palata nije imala svetlo, znači ako odem negde dalje, ja ni, neću, znate, ni da se vratim jer neću da vidim nikakvo svetlo. Znači, mrak, možete da ga sečete nožem kako je mrak, znači crno ispred očiju. Apsolutno se ništa ne vidi, ni drvo, ni životinja, ni biljka, ništa se ne vidi živo. Znači, ja ne mogu da vam opišem, to je opšta jedna katastrofa. I sva, kada sam se našla u takvom tom mraku, da više nisam videla ni palatu iza mene, tek tada me uhvatila panika i strah, jer ja u stvari, izgubila sam i onu snagu koju sam dobila. Mislim, sve me je to, ljudi, tako uništilo, da ja ne mogu da vam opišem šta se dešava. I ja sam sela opet tu gde sam se našla, sela sam na, tu, na zemlju i opet sam počela jadno da plačem. Ja sam suze moje isplakala na tom ostrvu, suze sam isplakala. I onda sam odlučila da ću da sačekam da svane i onda mi ne treba svetlo, imaću svetlo i onda ću da krenem u nekom pravcu da nađem izlaz iz ove situacije. Ali po mraku nisam mogla da ni idem nigde. Sada, znate šta? Da li je to bio Rubi ili nije bio to Rubi, nije više mi ni bilo briga. Ja sam odavde želela da odem i više nisam mogla da čekam jedan minut. I to je bila moja odluka i kako sam se spasila saznaćete u sljedećoj epizodi. A dotle pogledajte sve prethodne epizode, a ovo je 8. epizoda.